danas, znači, u jednom lijepom naselju beogradskom, znači, najboljem, pijemo mi kafice, mogu ti, Maja, mogu kafice, a? Dajte vamo kaficu. Dobro, dobro. Ti baš čarši i ja platio. Sve razumije. A šta je bre, ti si nova? Da. Aj, nova si. Kako ćete kafu? A? Kako ćete kafu? Nikako. Nikako? Ne, ja sam ti rekao, ja plaćam. Onda uživ. Okej. Evo nas, znači, došli smo, rođeni Beograđanin, i ono što je nama najbitnije u ovom trenutku, osim vaše velike karijere i svega, evo, non stop ste u medijima, ali nama su rekli iz košarkaškog kluba Bosna, samo pitajte vi velikog čovjeka šta on misli o ovome što Kinđe treba da uđe u studiju. Šta vi mislite o tome? Pa, strašno bi voleo, zato što je Kinđe, dok smo bili cimeri dugo u reprezentaciji, od dva, jedan od najpametnijih koji sam ikada upoznao, jedan duša čoveka, naravno sve učinio u korist svoje štete. I ja sam već nisam rekao. Niste vi, vidite, moram vas odmah presjeći. Evo, malo prije ste spomenuli, idete, dajete pokloni sinu. Vi ste jedan od rijetkih ljudi koji je, evo, uspio da i sina, da pomognete mu da može ide do kraja i do pobjede, čak zato što ste vi klike. Ti si zajeban neki igrač. Ne, oko Kinđeja nisam ja ovdje sad bitan i strašno mi to voleo, bilo mi drago. Kogod sa ovih prostora da uđe, pogotovo neko ko je igrao sam. A lično sumnjam, oni su veliki šovinisti. I tamo možeš čak da igraš godinu, dve, da budeš levak. Kako vi kažete, levat u NBA ligi, ali važno si bio kod njih da si igrao, a još ako imaš pasoš, onda ulaziš u Springfield garanta. Tako da, s ovih prostora su samo Divac i Danilović, Dalipavić. Tako da mislim, dalje moguće Dejan Kićanović. Da. To bi znači bilo. Zaista smešno. Tako da, s te strane, sumnjam i volao bi da nisam u pravu. Jer puno je bilo dobrih igrača. Tako je, bravo, kroz kadar. Najjače. Hvala, Vera. Imamo drugo pitanje, kako vam je zdravlje? Čekaj da završimo. Aha, pa ne vidim ona nam kadar, ja ne znam. Nema veze. Svi u kadar, ali sjećam. Sjećam. Došli ste do toga da mislite da nećemo dozvoliti. Da neće ući. On je specifičan. Svi koji uđu su specifični. On je posebno specifičan. Jer on je zaista biser. Naprimjer, Dejan Dalipović, to je mašina za davanje koševa. Ne znam, tamo neki kao skače, 13 skokova, tako dalje. Koga bi to briga? Ili ima skača. Mirza je jedna pametnica, jedan biser, jedan talent. Što je potvrdio, jednostavno bio je i teniser, juniorski prvak Bosne. Tako da, on bi baš trebao da ima posebnu tu težinu, ali kako može da te provali neko da si biser kad je on papak, a takav otprilike odlučuje. I onda se ide linije manjeg otpora. Evo, igrao je ovde, gde je igrao? Memphis, neki, mislim, to ne postoji uopšte, postoji 4 kluba ostalo. Nema veze, jako ja naravno cenim Ameriku kao postoji. Tako da, voleo bi da Mirza uđe, specijalno bi ja i to voleo, pošto smo bili cimeri i bili smo drugovi do posljednjeg dana. Kako vam je trenutno zdravlje? Bili ste u bolnici? Zdravlje je odlično, ali sam tljakav. Znači, noga mi je, malo sam desnu nogu sakatio, palo mi stopalo i to se malo odužilo, već 7 meseci u bolnici, izlazim samo za vikend, što je dobro i na kraju će ipak morati da bude operacija. A jeste vi spremni na to? Nisam. A recite mi ovo, evo vaš sin puni sve novinske. Recite mi kako ste očekivali da će ovakav zvijezda postati kad je krenuo u Real? On je ušao sa jednom specifičnom težinom
u negativnom smislu i on je mene samo pitao, a pitao je Fol kao, Čale, da se slažeš, kao ja sam rekao, ne slažem se da on kao mene bi slušao. Ja sam rekao, idi, uđi i uzmi jedan puta kintu na poštenu. Da, pošteno, dosta, pošto stvarno je imao, iako ste vi mu sve omogućavali, evo i sami ti gdje živite, vidi se da ste mnogo i zaradili i mnogo ste, ostali ste stvarno dubok trag. A jeste li u životu mogli zamisliti da će on evo sad napokon na pravi put i onda se ovo desi, ali ovo je možda i show biznis koji će mu uspjeti do kraja? Ne, ja sam se razveo njegove majke kad on imao 14 godina. Da. I tad sam znao da je sve otišlo kurac. Jer neće imati ko da ga vaspituje kako treba, a što ne ja. Ja kao Fol Mangu, beogradski, vamo tamo prvi put pogrešao u životu. Umjesto da ga lepo u Zagrebe na silu uzmem, jer znam da majka to neće izdržati, što je bilo evidentno. Ja nisam mogao da budem tako neprijatan prema ženi s kojom se rastajem i to sam napravio životnu grešku. I drugi je Kiks kad ste Zvijezdu preuzeli, on bili nezadovoljni. Ko? Pa navijači. Nisam Zvijezdni navijač, to je meni dalo ovako snage. Današnji možda navijači mi nešto podčitavaju, a tada su vikali mokom vrati se. A to što sam napravio grešku nisam, možda ne bi shvatio neke stvari u životu. Suštinu. Jeste, ne bi to shvatio. A bolilo vas je, to je, ja mislim, vaš žig što će vam ostati. Šta je bolilo? Ne, bolilo vas je to kada se desilo to sve sa Zvijezdom što se desilo, tako? U vašoj trenerskoj karijeri. Pa ne, dobro, deca jednog kluba su uvijek potrošna roba. Da. I ako sam ja mislio, neću baš ja taj biti, naravno da nisam pomislio, da se ložiš. Tako da, ako idemo kada. Bravo. Sad ova, je li napravio Zvijezdan grešku što se tiče Ane? Šta mislite tu? Ne, to se to medijski. Počitava se, dalje je prevara, dalje je izdaja, a ja kažem klasičan raskid. Dobro. Samo što je javan, na nezgodnom je mestu i zbog toga je tako transparentno. U ovom trenutku stotine i stotine, da ne kaže hiljade se razvode, jeste kao što je on sam priznao, ne ulazeći uopšte u motive i bilo šta. Jednostavno slavnići ne varaju, ni meni. Da. I on je u ovom trenutku sretan, nakon toliko vremena i javno on je sretan, to je najvažnije. Ja sam više krivac. Eto sad sam ja postao otac od Zvezdana. Da, to je dobro, to je zato... Vraća me mladost. Ja sam to i čitao, sam otišla misao. Otišla vam je misao na to šta za Anu, Ana vam je nešto ispotičavala. Ne, meni što ona... Dobro, ima pravo, ja sam bio do poslednjeg trenutka apsolutno na jednoj strani kroz sve članke. Nije mi se sviđala njena poslednja izjava, ali svakom roditelju je cilj da mu dete ili deca budu zdrava i srećna. Da. Vidim u ovom trenutku da mi je sve da... A žao mi je da neka druga osoba je tu u svakom raskidu neko plati cenu. A i ono što je najvažnije u ovome, evo on će na kraju možda čak biti pobjednik. Tu se sve vrti oko njega i kako vi kažete, zarače pošten život, pošten dinar, ide dalje. Jeste mi pomislili da će ono, kad su u zatvor padao, je li vas to teško pogađalo? Kako ste to, jeste probali to, kako? Mogu misliti, da. Sve sad tam. I sada, evo, možda sutra nešto iz toga dobro se rodi, stvarno. Pa dobro, ako nije učio lekciju 46, onda niko ne. On mene... Je li on imao afinitete prema košarci? On je bio čudo. Jel? Na 187, levak. A zato kad, da. Levak. Jak. Mazao mi neku ribicu na izgled, neko čali ne ume. Da. Ali on je mene ovdje iznenadio, jer ja njega ne znam. Da. Ja sam njega odavno izgubio i ja ga ne znam kroz ovu prizmu. On je uvijek bio zaštitnik, mi to volimo. Mnoge stvari je novca, ali kad imaš kratak fitilj
kod njega se desi nešto drugo, nema hitljivosti. Da. I to se plašim, Da. da samo Da, to da, može. da. Ako ne bude nikoga nokautirao, Onda će do kraja. ostaće do kraja, pa sad u tom superfinalu. To je nešto objektivno, jer ono što je on ispričao svoju životnu ispovest, to retko ko ima herc. I muda, Da kaže. javno. To. I ovo je dobro, vi možete sad ovome, pošto vi ste mega popularni i svi znaju, pogotovo XU, košarka, Bosna nekad ugasla su nam je, eto, je živala, bila je puna ta Skenderija. Nek podrže vašeg sina. Šta reći za njega u 3 rečenice, podržite ga, gledaj. Pa ne, ako vam se sviđa, Da. nemojte kroz oca. Da. Ako vam se on stvarno sviđa, a mislim da ima harizmu i da je pokazao ljudske kvalitete koje su najvažniji tu, da ih malo ima, Da. kod svih ostalih. Ima meni tu dosta interesantnih, ali navijajte za njega i bit ću vam zahvalan. Ništa, vidimo se. Idemo dalje, hype TV.